Znam da ne voliš mnogo da daješ izjave, ali sad moraš, uslovno moraš. Ušli smo u najviši rang takmičenja, već bit će ti čast da će biti prvi i jedini kapitan u KK Pirotu koji je predvodio ekipu u najvišem rangu. Pa, lepo, to je jedan zaista fantastičan podatak i baš mi je drago da sam ja taj igrač. Nažalost, živimo u nekom čudnom vremenu gde su okolnosti takve kakve jesu. Nadam se da će neke nesrećne situacije da nas zaobiđu. Da ćemo uspeti pre svega našoj pirotskoj publici, a i publici širom Srbije, da pružimo to neko zadovoljstvo, da svoje neko zanimanje, svoje neko razmišljanje stave na neku pozitivniju stranu. Kao što vidimo, ovde su uglavnom neki poznati momci, neka poznata lica, pozitivna je atmosfera. Iz te pozitivne atmosfere, naravno, dolazi i dobar rezultat. Ali kod vas je uvek bila pozitivna atmosfera i ja bih rekao, sećam se atmosfere u slučionici. Rekao bih da je ta pozitivna atmosfera i taj međusobni odnos, ta ljubav, poštovanje gledalaca, da je to u stvari donelo ovaj istorijski rezultat. Tako je, mislim da je generalno pozitivna atmosfera nešto što se godinama unazad provlači kroz KK Pirot. Vi ste porodica. Tako je, mi smo prepoznatljivi po tome. Po meni sve kreće od trenera koji je jedan fantastičan čovjek, od kluba koji funkcioniše u uslovima kako funkcioniše. To je dobro za uslove u kojima živimo trenutno u Srbiji. Mi naravno iz svega toga izvlačimo neki naš maksimum i rezultat sam po sebi je dobar, a i pirotska publika godinama unazad ima prilike da stvarno uživa u dobrim utakmicama, da vidi dobru košarku i drago mi je da je tako i nadam se da će da ostane tako i kroz narednu sezonu. Samo napominje, nadam se da će neke nesrećne okolnosti danas zaobiđu i da će to da bude mnogo